Dejan Đurđevi i Damir Milišić jutro su krenuli na još jedno biciklističko putovanje. Ovoga puta rešili su da svojoj ljubavi prema biciklizmu daju novu dimenziju, humanitarnu. Naime, njih dvojica na ovom putovanju nosit će majice sa istaknutim SMS brojem za prikupljanje sredstava za obnovu kuće Jasne Krsmanović i na taj način promovisati akciju. Ideja se, kako kažem, rodila jedno veče, malo razmišljajući kako ćemo, šta ćemo. Jer mi vozimo često, pa nekako ajde da to bude nešto novo da ubacimo. I međutim, ja sam se setio da jasno treba da se prikupi novac za obnovu kuće, rekao ajde da vidimo to nekako da realizujemo. SMS akcija Obnovimo Jasni kuću pokrenuta je u junu ove godine na inicijativu Udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Parakvad Vršac, čiji je mlada vršačka pesnikinja obolela od cerebralne paralize član. Određena financijska sredstva jesu prikupljena, ali su i dalje nedovoljna za renoviranje kuće koja je stradala u prošlogodišnjim poplavama u Vršcu, pa je ovaj gest zaista dirnuo Jasnu. Ja sam bez reći, prvo, pre svega hvala im od sveg sreća, ovo je stvarno nešto posebno i ja im želim puno sreće na ovom putu jer je ovo jako veliki izazov. Zato što idu i hladni dani, evo počela je i kiša i sve, ali stvarno im hvala od sveg srca. Uz njih sam, kao što su i oni uz mene. Izuzetno nam je čast Dejan i Damir što će voziti ovu rutu za našu Jasnu, mnogo znači za naše udruženje. Ovaj SMS broj vidjet će se po dobrom delom Srbije, gde će svi ljudi moći da šalju poruke i da omasovimo ovu SMS akciju, tako da još jednom im hvala, pogotovo pod ovim uslovima što će ih voziti i još je veća težina ove akcije. Damir i Dejan preći će tokom ove biciklističke ture oko 620 km od Vršca preko Kladova, Negotina, Svilajnca, Smederevske Palanke, Smedereva, Pančeva i nazad do Vršca. Predviđaju da će im za to trebati otprilike 4 dana, spavaće uz put u šatorima, pa se nadaju da će im i vreme ići na ruku. U trenucima predaha moći će da uživaju u Jasninim stihovima, jer im je ona, ispraćajući ih na put, poklonila po primjerak jedne od svojih knjiga Na krilima jastuka.